Nalazimo se na Kopaoniku gde nastavljamo aktivnosti na projektu karavana bezbednosti saobraćaja. Reč je o preventivnom projektu od nacionalnog interesa čiji je nosilac Ministarstvo unutrašnjih poslova. Kao i u drugim mestima, ovde smo sa našim partnerima iz Agencije za bezbednost saobraćaja, Automoto Saveza Srbije, javno preduzeće Puteve Srbije. Naravno, imamo veliku podršku lokalne samouprave opštine Raška i nacionalnog parka Kopaonik. Kao i u drugim mestima, aktivnosti su uglavnom prilagođene deci, dakle sva deca koja su danas ovde moći da vide sadržaje koji će pre svega njima biti zanimljivi, naravno i roditeljima. Generalno cilj ovog projekta jeste da svim građanima svih uzrasta skrenemo pažnju koliko je važno da poštuju saobraćajne propise i na taj način da unapredimo bezbednost saobraćaja našim putevima.